Izašli smo na ulicu da politiku vratimo u parlament i da se konačno račune i ono što kažemo van mikrofona. Gaženje parlamentarizma i miniranje našeg hrama demokratije znači prinošenje žrtve jednom Bogu. To je Bog samovolje. To je Bog mržnje, neistomišljenika i primitivizma. Bog sile i Bog potpune neodgovornosti. To je Bog velikog tela, ali male glave. Nestaćemo, razbezaćemo se. Otići ćemo odavde, kao i pola moje porodice. Kažu da, kada brod tone, pacovi prvi beže. Zar smo mi zemlja pacova? Nismo! Oni su nas takvima napravili! Kada se istina obesmisli u životu, onda je barem u smrtima. Ali ne. Preveštanje posmrtnih ostataka Davida Dragičevića u Austriju dokaz je da sa ovih prostora šalju čak i mrtve. Ima! I zato mi ne govorite da ovo nema cilj! I zato mi ne govorite da ste obeshrabreni i da ne vidite šansu da se bilo šta promeni. Dobili su konačan rok. 13. aprila održat će se veliki protest u Beogradu. Građani Srbije već 3 meseca protestuju preko 90 gradova. Režim se oglušio sve zahteve koji se odnose na medijske slobode, obračun sa kriminalom, zloupotrebama vlasti i transparentnosti u rešavanju kosovskog pitanja.